че три сата чами им чекајући ко будела манита овде на риви. И баш ми је фино. Нисам неурозан. И да вам кажем, у тотално најбољем граду, дођите на тотално најбољу аудицију 16.5. у 19 сати у Лори. Легендарна сарајевска аудиција, није то било која. Тотално вас чека, тотална порција смјеха, значи све у тотално. 3 у 1. Дођите.